obično sam čovjek koji ne voli da izdvaja pojedince. Uvijek u prvom planu stavljam ekipu. Ali kad smo u ovoj priči, Viktor je igrač više individualan, karakteristika 1 na 1, brzina. Viktor je ovako veseo po prirodi, dobronamjeran, iskren i uživanje biti s njim u društvu. U fudbalskom žargonu, bezobrazan, i to mi se jako sviđa kod njega. On recimo na terenu nema poštovanje prema starijem kolegi, da li će da mu je proturi kroz noge, iako je recimo i moje par puta, da kažem, neprijatne situacije od starijih kolega, ali on i dalje po svom. I to je taj neki bezobrazluk koji mislim da može da ga odvede daleko. Na terenu je ono, kako da kažem, temperamentan, a van terena je pravi drug, iskren. Gdje god da se nađemo, tu je dobar razgovor.